Dobar dan, majstori. Dobar dan. Srećno rad. Hvala. Hvala, Alvera. Šta se radi? Eto. To će da nam kaže šta radimo ovde. Ovo je ambulanta, znači... Spremamo ambulantu. Spremamo ambulantu s pomoć opštine, s pomoć Tigra i meštana sela Lovice. Vi ste sami se organizovali, opština pomogla. Da, mi smo se organizovali. I Tigar pomogla. Opština nam je pomogla, Tigra nam je pomogao. I selo pomaže. Selo pomaže finansijski da platimo majstora. Dobro. Ovaj majstor koji je nezamenljiv. Znači, majstor, mnogo dobar. E sad, kakav je plan, kad bi lekar dolazio? Lekar dolazi svakog ponedeljak. U nedelju dana. Dobro. Čim bude, ono, čim bude u funkciji, ono, ne da prekida. Reci mi šta je ovde bilo neka, to je vaša škola. Škola bilo. Škola? To je bilo škola, da. Prosveta je tu, mi smo tražili onaj pola, je propala tamo. Pa smo mi selo angažovali da tu školu i ole male nešto saniramo da iskoristimo. Međutim, tražili smo od Svetisavu, od prosvetu, oni su nam dali dokumenat, overili su, da mi možemo slobodno to što je ostalo da uredimo. Da, ovde je, ovo je veliko za ambulantu, ja sam obišao broj na selu. Ovo će da bude i za ambulanta, to, i za glasanje, i za... Da, glasanje, za... Da, da. A, i... bit će kao mesna kancelarija i ambulanta. Mesna kancelarija, da, tako, da, da, da. Je, tako da. Je, tako vi ste zamenik predsjednika mesta. Ja sam zamenik predsjednika, da. I oni gora zvani. Da. Da. Koliko tu prostora ima? Ima pet prostorija. Pet prostora. Znači, tu će bude ambulanta. Ovde ambulanta, ovde čekonica, ovde čekonica, ovde će da bude hodnik. Dobro, ulaz. A to je čekonica. Da, evo tamo možete vidjeti. Dobro. Čekonica. Evo ovde. Evo da vidimo tu. Tu je glasačko mesto. I tu će bude vaša kancelarija, da, da tako? I, a ovde ima isto odelenje. Međutim, to tamo vrata otvaramo, aha, tu otvaramo i pravimo. Ovo je sve zahvaljujući Tigru i Skupštine opštine Pirot. Sve su oni dali. Koliko će ukupno da izađe troškovi? Pa evo, 231.000 je dao Tigar, a 100.000 je dao opština Zahvaljujem. Opština? I vi ste nešto... I mi skupljamo... 100.000 za činom... Zavisi, možda će trebati više. Treba nam pare za majstora. Pare. Da. Dobro, to će se čuje. Recite mi, do sad gde ste vi završavali vaš deo posla kao zamenik predsednika mesne kancelarije, predsednik mesne kancelarije? Prodavnica se adaptirala malo, sad treba sledeće godine, nam je u planu da radimo crkvu, projekta. I sad za to radimo... To ćemo sve da ispričamo, a recite mi gde ste do sad glasali? U prodavnici. Ovde, a to je, ovde. Propalo. Snimalo kako je bilo stanje. Sve je propalo. Tako je, propalo. Zahvaljujući Seloj Lovici i Jaci, hoćemo to da odradimo kako treba i da i ovih da bude... Doktor Aca, on je odbornik za... Doktor Aca, da. Tako je.